čini mi se o prošle, a i ove godine nekako stajemo rame uz rame uz najkvalitetnije pozorišne festivale u Srbiji. To mogu mirno savesti da kažem. Koje ove dečje bolesti smo prežali svi zajedno? Pa najpre, da, najpre u nekom periodu je došlo do eto, nekog prekida interesovanja pozorišne publike. Zapravo u nekom periodu nije bilo mnogo pozorišnih predstava, tako da publika nije imala neki izbor. A onda ta velika borba da se ta publika vrati, da kvalitetnim predstavama se napravi dobra ponuda i da zaintrigiramo ljude da ponovo kupuju karte, rezervišu i tako dalje. I tako da mi sada već imamo formiranu pozorišnu publiku, imamo situaciju da recimo za ovaj pozorišni festival mi uvek 10 dana pre festivala prodavamo 100 kompleta. Dakle, 100 onih gledalaca koji žele da vide svaku predstavu. I mnogo onih koji žele da vide pojedinačne predstave. Tako da je to proces. Aranzlovac ima pozorišnu publiku i ima tradiciju, ali kažem, došlo je do tog nekog prekida koji smo nekako, eto, može se to slobodno nazvati dečije bolesti, uspeli da prevaziđemo. A eto, ono što su uvek otežavajuće okolnosti, to su neke tehničke karakteristike naše sale, naše scene, koja ne dozvoljava da sve predstave mogu biti odigrane zbog tehničkih razloga. A također tu i finansijski faktor, sve kvalitetne predstave, svi kvalitetni ansambli su jako, jako finansijski zahtevni, tako da se uvek trudimo da eto, nekako pronađemo put i da zadovoljimo sve forme, a da opstane kvalitet. Kada ste već pomenuli taj novac, on se prožima kroz sve sfere života, pa između ostalog nekako najviše pogađa kulturu. Koliko su ljudi spremni da izdvoje iz kućnog budžeta sredstava da pogledaju dobru predstavu? Pa ajde prvo da kažem da ovaj festival, da je pokrovitelj ovog festivala opština Aranđelovac i zaista, to mislim sasvim mogu da otvoreno kažem da nije njihove podrške, mi ne bismo bili u stanju da organizujemo festival ovakvog kvaliteta. Tako da eto, zaista zahvalnost i predsjedniku i opštini što imaju razumevanja da ovakav festival iz godine u godinu napreduje, da bude sve kvalitetniji. Koliko košta jedna predstava? Ajde, odi do. Da, pa imate recimo Atelje 212, ova jesenja sonata, ona ide od 350 do 400 hiljada. Zavisi kako ste u razgovorima sa direktorom pozorišta. Mi se trudimo da uvek budemo, da pokušamo da tu cenu nekako snizimo. Ima tu dosta nekih pratećih faktora, recimo zavisi od kilometraže koliko je udaljen grad od pozorišta, tako da Aranđelovac nije mnogo udaljen i onda to nas malo nam to pomaže, ali su sve kvalitetne predstave od 250, 300, 400 pa i više hiljada. Sasvim je jasno, dakle, iz ovoga da mi ne možemo prodati ulaznicama da pokrijemo predstavu, cena je 400 do 500 dinara po predstavi. Ako imamo 300 sedećih do 350 sedećih mesta, jasno je da mi moramo da pronađemo razliku. Dakle, tu je opština koja zaista pomaže i od prošle godine, evo i ove godine, nekoliko kompanija i privatnih preduzeća koje su našle neki interes da opšte društveni da nam pomognu.